Dobrodošle, drage moje, u video o puderima za one koji imaju masnu do neku kombinovanu kožu. Imam ih 2, 4, 5, 6 komada. Pričat ću vam o svakom kako bi shvatili koji bi valjalo da uzmete, kako bi odlučili. Probala sam ih, sve ih koristim. Svaki mi je na neki način, ali ću vam reći moja neka tri favorita za pudere što se tiče masne kože. I još ću vam reći zašto treba da imate tri komada, ali ajde idemo redom. Prvo što ću da vam pokažem jeste, skoro sam ga dobila od drugarice, bila u Grčkoj, Bourjois, 1, 2, 3, moj u broju 50, činilo mi se da je malo svetliji za moju kožu, međutim, lepo se stapa, kad ga namažete, on onako poprimi malo vašu boju. Mana mu je, brzo se suši, morate brzo da radite da ne bi ostavljao fleke. On ima dobru neku stranu, prekriva crvenilo, niveliše vašu boju kože. Onako stvarno dobijete jedan lep izgled lica. Odličan jedan puder. Vidi se na svetlosti dana. Nije baš predviđen za svetlost dana, onako pogotovo leti. Mada laganje, ne osetim ga da ga imam na koži. Ali onako vidi se da postoji na licu. Ja baš ne volim tako kad se neki puder jako vidi. Meni super ona fora na Facebooku. Gospođo, jel imate građevinsku dozvolu za to na vašem licu? To mi je super. E, daj, ja ne volim da tražim građevinsku dozvolu za moje lice. Tako da volim da mi onako bude blago nivelisano. Zato ja i najviše volim BB kremu. Za tako neke lete dane, za leče je druga priča. Uglavnom, nije loš, zadovoljna sam, verovatno ću ga kupovati tako s vremena na vreme, ima svoje čari, zato što zaista onako napravi lice nivelisano, prekrije nepravilnosti, ubija crvenilo, ali ima još bolji. Idemo dalje, ono što sam već pomenula, znači ja volim BB kreme pogotovo za te neke dane kada je toplost, doduše ja tad ne stavljam ništa, ali onako za neke večernje izlaske, kada želite da izgledate onako potpuno prirodno, najbolji odabir BB krema ili CC krema, bilo šta od ta dva. Moj favorit, već to znate, Farmasi, prekrivenost odlična, ne može da se nosi leti, mi koji imamo masnu kožu, ipak imamo taj osjećaj da onako malo nam se potparuje lice, da tako kažem. Ali je odlična, odlična, uvek ću se truditi da imam BB kremu u kući ili CC, sledeće CC, čekam da ovo potrošim. Sledeće što ću da vam pokažem, to je jedan puder L'Orealov za lifting, to je za ove starije dame ili za dame koje onako malo imaju možda spuštenu kožu ili malo deblju kožu, da je malo ovako kao zategne, stvarno zategne. Ovaj puder je kupljen prošle godine na leto, ja sam jako pocrnala, morala sam prosto da ga kupim. Međutim, od tad ga nisam koristila, verovatno ću ga dati nekom sad ko je pocrneo pa da ga koristi, jer ja više neću dozvoliti da mi onako pocrni koža. Odličan L'Orealov lift puder, sjajan, s njim sam imala taj osjećaj, rekoh, zategnutosti, imala sam osjećaj prekrivenosti. Imala sam osjećaj malo i te gobe na licu, ne mogu da kažem, ali za veče odličan. Sljedeće jeste, ovo sam takođe dobila, L'Orealov 18 sati, nema više da se kupi, sad ima samo onaj od 24. Ovo je Natural Nijansa 607 broj, super prekrivenost, bolja prekrivenost nego ovaj Bourjois. Vidi se i on takođe na svetlosti dana onako da i ga imamo. Malo veću težinu lice oseti da ga imam na licu nego ovaj. Ovaj ne osetim uopšte, ali prekrivenost je s ovim bolja. Tako da s ovim malo više i dobijem mat izgled, više matira, ovaj malo manje. Više me preznojava ovaj od ovoga, ali svaki od ovih
ima i prednosti i manu, tako da ja sad ne znam što da vam kažem, kako da odaberete, poslušajte sve ovo što pričam, pa ćete sami valjda doći do nekog zaključka šta vama najviše treba. Zato i kažem trebaju nam tri, a reći ću vam zašto. Sledeće je takođe L'Orealov, 24 časa, on je isto predviđen za masnu kožu, on najbolje prekriva od sva tri koja sam pokazala, ima taj mat finish, lepo se razmazuje, moj je u broju 300, možda za nijansu mi je malo tamniji, ja ga koristim u večernjim časovima, isto se preznojavam leti, to bez daljnjeg, znači, ne znam, mi svi koji imamo masnu kožu imamo tu neku boljku, ali šta da se radi, ali reći ću vam od čega se zapravo najmanje preznojavam. Tako da i ovaj isto odličan. Cene su sad tu nijanse, ne znam, svi su oko 1000 i nešto dinara, znači potpuno isto. Nekom prekrivenost bolja, nekom prekrivenost slabija, neki se manje vidi, neki se više vidi, neki osjećaj imate težinu, nemate težinu, uglavnom, to su sad nijanse koji je bolji i kažem vam samo, treba da vidite ono što vama treba. Od ova dva, mislim da ću najpre uvek kupovati ovaj, iz prostog razloga što je prekrivenost bolja, a ja kad rešim da stavim pudar, rešim da ga stavim iz prostog razloga da nivelišem lice i da onako delujem mat, to je onako za veče, a kad želim onako samo onako blago, onda mi je taj BB krema dovoljna. E, ono što me najmanje potparuje, i to je najbolje što se tiče pudera za dnevnu varijantu, Maybelline, na bazi vode, odličan jedan puder, prekrivenost odlična, lepo se razmazuje, najbolje se razmazuje od svih ovih, lagana tekstura, a prekrivenost zaista odlična. Ovo je moja preporuka broj 1 za dnevnu varijantu, ali i za noćnu, naravno. Na bazi vode, moj je u broju 42. Mislim da sam mogla za nijansu da uzem svetli, ali dobro, već je pri kraju ovaj puderčić, tako da kad budem sledeći kupila, kupit ću malo svetli. I ono što mogu još da kažem, za večernu varijantu, ako želite veliku prekrivenost, ako želite da stvarno budete onako tip-top matirani, preporuka jeste Aura Conver Me, moj je u broju 105. Mislim da ovaj, s obzirom koliko košta, zavređuje da se kupi umesto svih ovih koje sam pokazala, zato što radi potpuno isto, cena mu je dosta pristupačna, tako da nemojte bacati pare na skupe pudere. Ovaj puder je super, on može da vam zameni ono za sve što sam vam sad pokazala, tako da je ovo preporuka broj 1, ima taj mat finish, osjećaj, imate malo težine na licu, ali bože moj, ako hoćete da izgledate lepo, za neku večernju varijantu, šta da se radi. Tako da, ovo je broj 1 za večernju kombinaciju, preko dana se on dosta vidi, ja ga ne bih preporučila. Tako da je ovo za veče, 600 i nešto dinara, ovo za dnevnu varijantu, a kad nećete pude, nego samo malo, BB krema. Eto, to su moja tri favorita, s tim što mogu da napomenem da ako baš ne volite veliku prekrivenost, može da dođe u obzir i Perfect Bourjois, ajde neka bude on odmah posle svih ovih sledeći, nema prekrivenost veliku, tako da je ovo zaista preporuka za mlađe devojčice i mlađe dame koje i nemaju šta da prekriju, gde su lepe same po sebi, gde nemaju tako te neke fleke ko mi matore. Tako da je ovo možda četvrti, a ovo je odlično što sam pokazala, ali kažem vam zbog cene, samo zbog cene preporuka Aurin. Eto tako, ljubim vas sve, prijavite se na kanal, drage moje, pratite me, stisnite subscribe, stisnite like, stisnite, ne znam više šta da stiskate. Da, možete da stisnete i Instagram, tamo se priključite mojim fotografijama i nekim mojim tamo tako različitim stvarima. I to je to. Ljubim vas, čao!